Čakonamo, preko brda i vrleti, ima selo Ovčina. Na kraj sela na jednom brdašcu ima jedna kućica. Kolik dobra pečurka, nije veća. Naokolo malo njivice, nešto povrće, jedna livadica. Sve lepo urađeno, okopano, opleveno. Milina ti pogledati. To je kuća nekog strahinja. Vrlo razboritog, vrednog, dičnog i kuražnog momka. Strahinja je u detinstvu ostao siroče bez igde ikog svoga. Služio je po Ovčini kod boljih gazda, dok je malo odrastao i ojačao, pa je onda otišao po majstoriji. Pristao je uz majstore, osećane, i sa njima je silazio čak dole u Posavinu, te gradio kuće, vajate i ostale zgrade. Kad je spečalio neku paricu, vratio se u Ovčinu. Na ono malo baš tinice što mu je ostalo iza oca, načinio je sam onu kućicu i tu je živeo kao domaćin. Strahinju su svi u Ovčini i po obližnim selima voleli, a Bog me i trebao im je. Samo su mu neki pomalo zamerali što je propalio duvan, a još momak. Onda se tamo vrlo retko palio duvan, pogde koji tek viđao se s čibukom u zubima, pa i to samo od starijih ljudi, a momčad još uvek nikako. Na drugome kraju sela beše kuća nekog Živana Dušmana. Zadružna, bogata kuća. Živan je bio vrlo opake naravi. Voleo se svaditi s čovekom nego popiti čašu rakije, pa Bog me često se i potuče. Svojom pakošću dosadio je gotovo svakom u selu, pa i po okolini. Zato su ga vele i prozvali Dušman. Ali, iako je Živan bio tako opak čovek, opet je imao nešto retko što ko ima, to je tvrdu reč, što rekne, neće poreći ni prevariti, pa makar poginuo. U Živana beše lepa, čestita šćer, taman i u napun, već je behu počeli neki prositi, ali Živan ne da ni da dođu. Kažu da se i pobiju s nekim proscima. No valjda nije istina, nego se to onako razglasilo. Čuješ, more ti, Radojka, povikao bi Živan svojoj šćeri. Ako te još jednom vidim s ovcama pod onom lužinom, slobodno ne idi mi kući. Radojka samo obori oči pa zatrepti ko prut od straha. Šta ćeš tamo, za nema paše i po drugim brdima? Ima, jedva prošapće ona. Ima, ja kako, ali nema onog dronje, onog strahinje što po vas da čurli kao dvojnice. Ama, dok li ga samo domčam, odraću ga ko jarca. Tako je Živan gotovo svako jutro priprećivao Radojci kad god se spremala da izjavi ovce na popas. Radojka je gledala da kako bilo zametne trag pa da se nađe s ovcama barem prema onoj lužini, ako ne baš i pod samom lužinom. I strahinja se nekako nađe u poslu u blizini lužine skoro uvek, i to kao slučajno seče pruće drva ili kakvu japiju ili tek onako kojasne se koliko nek se vidi tu. Kašto joj pomogne i vratiti ovce kad zađu u ševar, pa ako nema nikakve opasnosti, onda će i progovoriti koju s njome. Dugo je to tako trajalo. Strahinje i Radojka baš se zavoleli. Nije bilo drugačije. Tu su već saznali gotovo svi po Ovčini. Neki počeše govoriti Strahinji da bi bilo dobro da zaprosi Radojku, ali on sve nekako oklevao. Znao je da se Živan neće dati ni osoliti. Na posledku nao mi Strahinje da pokuša, pa šta Bog da. Zamoli nekog Čiču Sredoja, svog prvog komšiju, najboljeg prijatelja, da ode Živanu te da mu pomene: šta zar onog dronju? Plane Živan ko pomaman na Sredoja: zar za onog što je još nije iz pelena izašao, već je zaglabio Čibučiću zube, vala ne dam je, pa makar mi sede plela. Još je mnogo praskao i vikao. Čiča Sredoje nađe se u čudu, da nije već bio stari beo ko ovca, ko zna šta bi još tu bilo. Dok ti se Živan na jedan mah kao nešto doseti, pa se nasmeši pakosno i reče: ako majčin sin prenoći u zarožnoj vodenici, eto da ću mu Radojku. Sredoje samo zakoluta oči na nehotice, pa protepa: odi sta veliš, tvrda reč, ne bio Živan već pas ako slagao, a poznat je bio po tome. Sredoje sleže ramenima, pokunji se i ode. Živan čisto raste što se tako lepo dosetio,
da se otrese strahinja. Sutradan se raščup po ovčini kako je nestalo strahinje. Vazdan se ljudi čudiše kud se to deo. Prođe jedan dan, dva, tri, njega nema. Sredo je kaza nekima kako je strahinja, kad je čuo poruku Živanovu, samo odlučio dobro. Ali ako ne sferuje, bit će od nas jada, zaista. Vele, svi su već bili načisto da je strahinja otišao u Zarožje i propao siromah u onoj prokletoj vodenici. A Radojka se snuždila, ništa joj se ne mili na ovome svetu. Idi pod lužinu, idi, velio je Živan i smeši se zajedljivo. Tamo je lepa paš, a gde je sad tvoj Dronjo, jel? Neće ga majčin sin začurlikati više od vojnice, veli, a? To je bilo još onda, kada su Zarožani zaturili bilama orase na tavan, pojurili vrbu, sejali so, išli četomice u planinu da seku čačkalice, te iščačkaju zube, kad su zakolavali kačamak u bunaru i stezali gredu, unosili pregrštima, videlo u kuću i tako dalje. Tada je u Zarožju podaleko od sela na reci bila u nekakvoj grdnoj guduri vodenica seoska prava. Tu su Zarožani mleli žito te se hranili hlebom, ali za čudo Božije nije se mogao ni jedan vodeničar održati u toj vodenici. Omrkne prvu noć, zdrav čitav, osvane mrtav, crvenom maslicom oko vrata, kada je gajtanom udavljen. To se čudo raščulo nedaleko i već niko živi nije smeo da se najmi za vodeničara. Ima nekoliko nedelja kako Zarožani se muče i petljaju sa samom odevincom, meljući pomalo danju. I još nešto, tad je bio u Zarožju kmet neki Purko koji je imao najduži pečin u svom selu. Onda se Zarožani nisu šišali, nego su i oni svud po okolnim selima nosili perčine, neki niz leđa, neki podvijene pod kapu iza vrata. Pred kućom Purkovom veše lepa rudinica, na toj rudinici golem granat orah. Po tim orahom sastavili se ljudi s hmetom pa se razgovarali, dogovarali o svojim poslovima. Onda još nije bilo mehana, možda i bilo, ali tek Zarožani nisu znali da ima mehane na svetu. Licem na Ivandanj behu se iskupili ljudi s kmetom pod orah. Neki posedali, neki polegali, nasadke, neki po trbuške, pa se pomalo razgovaraju. Kmeti još njih dva, tri puške na kratke čiburiće. Kmet legao po trbuške, pa se nogata, najlak, u ruci mu nekakav patrljak te šara s njim ispred sebe po zemlji. More ljudi, poče Purko, zaparajuši malo onim patrljkom ispred sebe, što ćemo s našom vodenicom? Vodeničara nema, niti ga možemo naći. Ima barem dva vitla, pa bi nam bilo dosta mleti danju, a noću ponek nosi đavo. Ali ovako sve se mučimo bez brašna, selo veliko, jedan vitao naloga, kuće dospet da namelje svakome kad se samo danjo mene. A i onako, brate, prihvati jedan, ne može vodenica biti sama, svaki čas valja što opraviti, jas čistiti, kamen posecati, mi onako imamo poslova i suviše. Hvala Bogu, reče kmeti, nagnu se malo, sve nam je u selu dobro, ovce se blizne, letina ponosi dobro, goveda obadaju, narod pošten, samo ta prokleta vodenica. Ama kako bilo, reče jedan, da mi lepo uzmemo pusa, da prenoćemo noć dve, da mognemo začuvariti ono čudo. E, ono, jes, sama znaš, a ja, zamrmljaše gotovo svi u glas. Kao da ih prođe neka jeza, oni koji behu polegali na satke, izvrnuše se po trbuške, a oni što behu po trbuške, izvrnuši se na satke. Svi se malo zamisliše. Ja velim, braćo, reče kmeti zapara dobro onim potrljkom, da još jednom ogledamo, da nađemo kako bilo vodeničara, pa ako se održi dobro, ako i on propadne, onda ćemo razvaliti pa gradimo drugu, na nekome drugome mjestu. Bravo, veliš, da još jednom ogledamo, zavikaše svi. Taman oni to zavikaše, a pomoli se ozgon iz jedan gaj, neki čovjek s pojasom, dve puške, veliki nož, preko ramena zaturio torbu, hita brzo dole k njima. Koli će ono biti? Učini kmet, smotrivši onoga čoveka. A čini mi se strahinja, reče jedan. Koji strahinja, upita neko.
ona je iz Olčine. Šta će on u zaružju, dodade kmet. U tom strahinja stvarno siđe dole k njima, upita se za zdravlje, pa i on sede među njih i uze punuti lulu da zapali. Ama kmete poče strahinja, pošto odbije din dva. Vama ovde, jel, treba vodeničar, kako čujem? Jes, jes, povika kmet i svi zajedno sa njim. E, ako hoćete, evo ja dođu da budem vodeničar, reče strahinja. Šta ti, strahinja, bog s tobom, zavikaše svi i opet se izvrnuše. Oni što behu potrbuške i nasadke, oni nasadke, potrbuške. Okani se ti toga, reče kmet, i dobro zapara patrljkom. Mi tebe znamo, volimo te, nismo radi. Ne berite brigu, odgovori strahinja. Samo ako hoćete, eto, ja ću odma otići tamo. Odvraćaše ga oni, pričaše mu kako su mnogi već propali, kako Bog te pita, od kada ne može ni jedan moderničar da se održi, ali sve uzalud. Strahinja reče da on sve to dobro zna i baš zato što zna, došao je na vlaž da barem prenoći jednu noć u njihovoj vodenici. Ne mogoše mu ništa, nego pristadoše kad je već toliko saletio. On im reče da mu spreme samo dosta žita, da može svu noć mleti, a za njega i ostalo neka ne brinu. Oni mu rekoše da će mu sve dati što mu treba i raziđoše se sumnjivo mašući glavama. Odista je strašna ta gudura gde je vodenica zarožanska. S jedne strane gusta šuma i danju je mračno u njoj, a kamoli noću. S druge strane krševi, stene, sve nekakve okapine, činiti se, sad će se survati dole. Rečica se vijuga ispod one strane gde je šuma, pa gde što huči preko širokih ploča, strmo virove, gde što zavija između krupnih koplašće stena. Vodenica je baš pod jednom takvom stenom, pripeta kao lastino gnezdo uz nju. Beše se već odavno smrklo, pomrčina ko testo, ali vreme tiho. Kašto čak dole niže vodenice na brodu hukne voda jako. Nigde se ne čuje ništa, samo gde što zvonac zazvoni kraj reke ili sovica zahuče u šumi ili sela ozguo, čuje se gde koji pas da zalaje dva, tri put pa učuti. Strahinje naložio u vodenici vatru, jednu vreću žita sasuo koš, ve mu još to je spremne. Izađe još jednom te razgleda da li je sve dobro ko žleba, u karkari kamen da sitno melje odgurno brašno u mučnjaku. Zatim uvuče nekakvu grudnu kladetinu, dugačku, svrh čoveka, metno je lepo pored vatre, s jedne strane potruje još neki panjić pa je pokri i namesti da izgleda kao da neko leži. Kad sve to namesti, onda se polako pope na jedan tavančić što beše načinjen od nekoliko dasaka baš iznad vrata. Izvadi nož i obe puške, zape ih i metno preda se, pa se pruži potrbuške na onom tavančiću i čeka da vidi šta će da bude. Puške napunio salutski marijaš. Nastade gluvo doba, nešto kasnije. Ne čuje se više ni zvonac, ni sojca. Samo čeketalo, čekće, monotono, voda huji na omaji pod vodenicom i ništa više. Dok ti na jedan mah uđe u vodenicu povisok čovek. Uđe nekako nečujno. Rekao bi, vrata se nisu ni otvorila. Preturio preko ramena beo pokrov, pa mu se spustio niz leđa, čak do peta, crveni se, kao da će mu sad kanuti krv iz lica i očiju. Priđe polako k mučnjaku, poturi ruku, te uze malo brašna, zagleda ga na dlanu, pa baci opet u mučnjak. Strahinja uze polako obe puške i spremi se. Čisto već ne diše, koliko se pritajio. Onaj čovjek prisede kraj vatre, pa sve ispod oka pogleda na ono pokrivenu kladu. Posedi tako malo, pa se diže polako. Priđe onoj kladi i na jedan mah pritište je gnjaviti, ali brzo odskoči i stade, rekao bi, začudi se. Postaja, tako postaja, tek viknu da je sva vodenica odjeknula. E, Savo Savanoviću, 90 godina, vampiruješ i ne osta bez večere kao večeras. Sad je već strahinja znao s kim ima posla, ali još čeka malo. Vampir opet pogleda na kladu, pa rekao bi, naljuti se, pritište opet gnjaviti je gnjavi, a raste, raste, naraste već gotovo do prema onom tavančiću. Strahinja isteže obema puškama, glu, glu.
samo nešto pusnu i kao malo zaječa, dim se raziđe, nigde ništa. Strahinja polatko siđe ozgo, starno vatro pogleda na vrata, ono širom otvorena. Uze jedan ugarak, u jednu nož, u drugu ruku, pa izađe napolje, razgleda svud oko vodenice i opet ništa. Nema nigde nikoga. Vrati se unutra, pritvori vrata, povadi brašno mučnjaku, vreću, pa zasojadi drugu, napuni puške i zapali lulu. Hoće da čeka baš dok ne svane. Iako je bio kuražan, beše se bome poprilično prestravio. U tom se čuo u selu da zapeva peta, u njemu nešto bi lakše. Dobro je, sad već ničega se ne boji. Tako je Strahinja dočekao svanuće zdravi čitav. Taman se usprema da pođe iz vodenice gore u selo, dok eto ti zaražana ima i desetak smetko. Već unapred žale Strahinju, ali otkako se znadu, nisu se valjda toliko nikad iznenadili kao sada kad su zatekli živu Strahinju. I pobogu, zar si živ, viknu jedan u glas, svi od čuda ponoviše isto, živ, bog me, ama je bilo belaja, kazuj, kazuj, saletiše ga svi, ušeći se već od naglosti da čuju to čudo, kako je ovaj čovjek ostao živ. Taman im poče Strahinja pričati sve po redu, dok eto ti dozgo čitavo, rekao bi selo, pa neke babe, žene, pohitalo sve ka vodenici. Sve se to načeti oko njega, puna vodenica, pa još pred vodenčarom. Priča o njima, oni se čude, mašu glavom, uzvikuju, ih, brate, za Bog, a čuda ljudi, o Bog s nama. Ali kad im kaza šta je vampir uzviknuo, svi se zamisliše, dugo su čutali. Niko nije znao tu da pametuje. Boga mi jest, počeće neki stari Mirko. Eto, otkad ja pamtim, nije se mogao nijedan vodeničar održati, a i onako je po selu mnogo umiralo ljudi. Ama, zna li ko kakvog Savu Savanovića, upita kmet? A ko bi znao, niko ne pamti da je taj čovjek ikad i bio u našem selu. I opet zarožani, zamisliše se, sve se preispituju. U tom se progura naprijed jedna baba, seda skroz, nema zube, pa reče: a znate li, deco, ko će to najbolje znati? Ko, upitaše mnogi. Baba Mirjana, ona je, deco, najstarija u našem selu. Ja još nisam bila ni prohodala kad se Mirjana udala. Ako ona ne zna, da ne zna niko. To se uvemo Mirjanu, viknuše ljudi. Ama ona je obnevidela i ogluvila, ma i ne može na nogi, ma nema veze, idemo njoze, reče kmet. Ajmo, ajmo Mirjani, povika sad taj narod, krete se gore u selo zajedno s Strahinjom. I nađoše baba Mirjanu, sedi kraj vatre, stara, prastara, koja vetinja, sastavila već bradu i kolena. Zapitkivaše je dok jedva u zlo doba odgovori: e, zna, deco, bio ovde u nas jedan Savo Savanović, jedva ga pamtim, činio zla ljudima dok je bio živ. A gde je ukopan, baba? Upita Purko, viknuši šta i gde može. U krivoj jaruzi pod rašastim brestom. Opet se zarožani zamisliš. U zarožju, hvala Bogu, ima dosta jaruga, krivi i pravih, a ima i dosta račvastih brestov, ali niko ne zna gdje baš ta prava, kriva jaruga i račvasti brest. Naposledku i da nađu jarugu, ali brest, kako to naći? Može biti da mu se već ni koren ne zna, kad je sebe to bilo, nije šala. Ele, misle zarožani, okretaše se svake ruke, a ja, a ništa se ne može učiniti. Na posledku smisliše da danas preme sve što treba, glogov kolac, vode, ađijazme i ajgovita vrana konja, pa sutra zorom da traže krivu jarugu i grob Savin. E, treba to naći kako god. I krenuše zorom sutradan, i skupiše se gotovo svi zaružani pod onaj orah pred Purkovom kućom. Spremljeno sve. Čiča Mirko išao do popa, pa ga namolio da i on sa njima pođe. Purko spremio svog branca bez delege još nepočišćena. Neki nenad ocekao kolac od crnog gloga, zaoštrio ga, ne može bolje biti. Neki poneli budake i motike. Kad već odskoči sunce skoplja, krete se sad taj narod da traži krivu jarugu i račvasti brest. Uđeš u jednu jarugu, istina, prilično je kriva, ali nigde bresto i ne poznaje se da je tu bilo kakvo drvo. Nije to, pređeš u drugu, u njoj ima brestova, pa te koji račvast, opet jaruga nije kriva,
nego pukla prava, ko pod konac osečen. Ma nije ni to. Prođoše u treću jarugu, tamo opet puno račvastih drva, a nijedno nije brest, nema bukve, drugo šta. Jaruga kriva, da krivlja ne može biti, ali koja vajda kada nema bresta, nije ni to. Uđoše u četvrtu jarugu i kriva i puna račvastih brestova, ali mali. Jedva najdebljenu da ima 20 godina, a kud je sebe 90, nije ni to. Već počeše zaruženi da gube svaku nadu, a ne mogu naći, sva im je muka uzalud. Ajde da vide još jednu jarugu. Istina, podaleko je, ali kad su već pošli, što mu drago. Prepentraše se preko jedne vrleti, pa se spustiše u neku široku, golemu jarugu. Izgledaše dosta prava. Baš kad uđeše u nju, nađeše na jednu bukvu, debela, golema. Reko bi ima 100 godina. Više drveća i ne beše gotovo. Samo nekoji žbun, trn, ali beše nekoliko krupnih panjeva. Neki ogoreli, neki već istruli. Gotovo se sama prnjadna činila. Tumaraše zaroženi, poto jarozjeli, ništa. I već biješe postali, spali s nogu. Stante ljudi, viknu Purko. Da malo dušom, da ne ovo se izgibe. A, vala, braćo, baš izgibo smo, reče čiča Mirko. Pa još uludo. Ama čuste li vi, braćo, dobro, babo Mirjano? Upita kmet često sumnjujući. Reče li ona baš u krivoj jarozi pod račastim brestom? Čuo smo, brate, koji ti, eto, baš tako, odgovoriše mnogi. E pa, ne možeš naći, nije vajde, reče kmet gotovo očajanju. Miran otrgo se, povika odmah u tom na svog vranca koji se beše u tim momentima nekako usfrkao i počeo kopati nogom. Koji malo stane, pa opet kopa jednom pa drugom nogom, njuši onu zemlju i frče. Purko ga trže za ulari, umiruje, a neće da se smiri. Ama, šta mu je sad, pita se Purko. Uzviknu kmet, onako već i ljutit, pa ožeže konja dobro štapom. Konj se malo smiri, pa opet kopa i frči i njiše. More kmete, gleda, ede, učini strahinja. A šta? Ama tu, eto tu, čini mi se neke trulovine ko od drveta, tude konj kopa. O, jezboga mi, učini kmet i stade odjednom zavirivati onda da konj trlja kopitom. Svi nagonoše da vide. Kopni de kojim budakom, reče Purko. Jedan priđete zakopa nekoliko puta, naiđe odista na nekakav panj. Konj sve više frče, kopa nogom. E, tu je, tu je, povikaše svi nekako uzjazbeno. Daj, dete, malo te prnjadi, reče čikča Mirko. Onaj što beže zakopao budakom, uze malo trulovine od onog panja i pruži čiča gleda, razgleda, pa učini. Brestovo, boga mi, vala, ja bi smio život ako tu ne bude panj od onog račvastoga bresta što je baba pričala. A može biti, reče neko. Vidiš da i konj jednako kopa nogom i frče non stop. Pa zar ne vidite, nastavi čiča, da je ovo baš ta kriva jaruga? Pa, kako mi se čini, pa i ona najstarija je. Nijedna od onih ne beše ovako duboka ni prostran. E, ljudi, ovamo da kopamo, reče kmet odjednom. Da kopamo, grakluče svi. Oni s budacima i motikama okupiše se i kopati živo. Već boga mi iskopaše grdnu panjinu na ovo mjesto, pa kopaj dalje. Sunce već prevalilo, već, a još ništa nema. Gotovo hohaću da se okane. No opet smisliše da kopaju još malo, pa ako ne bude da se razilaze. Nisu udarili još 2-3 put budakom, dok se ukazaše nekakje daske. Svi se zgrunoše ozgoda vide. To je! Što dublje daske se sve bolje ukazuju. Na posljedku se poznade da je grob. Polako očištiše svu zemlju od onih dasaka i spremiše se da ga otvore. Čiča Mirko prinese vodu a džijazmo. Pop natače Petrahilji i uze knjigu da čita o belo. Nenad prinese onaj glogov kolac, zasuka ruke i spremi se. Dobro gledaj, Nenade, velimo Purko, da ne prsne nateli na nas koga krv, a ti, čiča Mirko, odmah zali ađijazmom, čuvaj da ne izleti leptirak. Tako kmet sve razredi, pa onda onima što su kopali reče. Dela sad, poduhvatite kapak budacima, polako iskinite. I ovi to učiniše. I imali su šta vidjeti.
leži čitav čitavit čovjek, rekao bi juče da su ga tu spustili. Samo što je pretorio nogu preko noge, ruke je ispružio pored sebe, naduven ko mešino, sav crven, činiti se sama je krv u njemu. Jednim okom zažmurio, a drugim gleda. Na prsima mu se poznaju dve krupne rane od puške, kako ga udarilo s leđa, pa mu izbilo na prsa, ali opet skoro pa zarasle. Svi spremiše motike i budake da su gotovi. Nenad isteže onim koncem, te usred trbuha. A džjazmo Mirko, viknu Purko. Mirko ono je hitni, a i nešto ruke mu staru dršću promašite, ne pogodi baš da ga zalije u usta, nego poli ga po licu. Ali u taj mah izleće vampiru iz usta pramičak nekakve maglice, sušti leptir i odleti nekud. Ih, uteče leptirak, povikoše mnogi, šta učini čiča Mirko da od Boga nađeš. Ali već što mu drago, nabacaše još glogova trnja, pa udri zakopala i zakopaše opet sve lepo i poravnaše. Popočito pelo. Jedva pred mrak vratiše se zaružani svojim kućama, radosni što su našli vampira Savu i zavračili ga tako. Istina, uteko je leptirak, ali ne mari. Ne može to maturim ljudima nauditi. Onakve časti, onakvog gošćenja nije valjda niko doživeo kao strahinja čitavu nedelju dana u zaružju. Lepo mu ljudi ne dadu da ide. Onaj ga vuče sebi, ovaj sebi. Hoće on da ide, izgovara se da mu je kuća sama, nema ko da obiđe nju, alaj. Ako ti vlat jednom propadne, sve ćemo ti mi nadoknaditi, viču ljudi, vele zarožani. Pa što je darova nadobio čarapa, peškira, tkanina, košulja, napunio je svoju torbu dupke puno. Kad se već izvrši nedelja dana, reče strahinja kmetu, e, gazda Purko, hvala ti na ljubavi, na časte, a ja, Boga, moram ići. Zaustavlja ga Purko još, ali strahinje navalio da ide nikako drugačije. Na nahod upita ga Purko, pa strahinje, brate, šta je tvoje da ti damo? Zašto? Pa što si nas oprostio ove bede? A, ništa, gazda Purko, hvala ti. Ja ništa ne tražim. Lepo ste me počastili, ugostili, a ja i nisam došao ovamo za pare nikakve. Tu mu strahinje ispriča rašta je došao da im bude voneriča. Ej, za Boga, brate, zar moj kum živan tako? Znao sam da je opak je čudi, ali baš toliko da je ne bi verovao. Ej, stani ti, eto mene sutra ovčinu, pa ću mu ja dobro iskresati. Daleko je Purko ispratio strahinju, pa se onda lepo izljubiše i rastaše kao kakav rod. Obradovaše se svi po ovčini kad vidješe da im dođe strahinja. Samo živanu kao da ne biješe nekako milo. Nije mogao strahinja već da se napriča. Radojka je odmah sutradan izjavila ovce pod lužinom. Ona je od nekud prva dočula. Njoj je strahinja prvo ispričao kako je čudo bilo u zarožju. Kad bi pred mrak, eto ti Purka, još nekoliko odabrali stari zarožana, te pravo živo nove kući. Šta su tamo radili, ugovarali, to oni znadu. Tek posle dve nedelje dana bilo golemo veselje kod kuće Živanove. On je svoju reč, kako je rekao i održao, dao je Radojku za strahinju. Istina, i Purko ga je prilično izlezio, to se tako moralo završiti. Tako pričaju stari ljudi po zarožju okolnim selima i kunu se svim čudima da je sve istina. Onaj leptirak dugo je, kažu, morio malu dečicu po zarožju, pa je vremenom i njega nestalo. Oko bara Rače uvek je bilo nečega čudnog i neobjašnjivog, nečega jezivog. Bilo je vampira i to su stari ljudi uvek tvrdili i pričali mlađima. Kada se iz Krnjeva pođe drumom prema Palanci, ide se blagom uzbrdicu. Posle 3-4 kilometra izađe se na prostranu visoravan na kojoj se nalazi velika raskrsnica. Odatle se putevi račvaju na četiri strane. Nasred raskrsnice blago udubljenje u kome je uvek i u vreme najvećih letnjih žega bilo vode. Ševar koji je u njoj rastao, seljaci su leti kosili ili želi srpom sušili, vezivali u snopove i njima pokrivali štale, šupe, poljske i vinogradske kolibe.
Pričalo se da su Turci u Račabari zakopali živoga čoveka i zaklali devojku od Tinanića jer nije htjela da se uda za turskoga bega. U njivama oko Račabare bili su 1915. položaji srpske vojske i danas se poznaje gdje su kopani rovovi. Eto, takva je bila ta Račabara. Možda su zbog ovih tajanstvenih priča ljudi tvrdili da su baš tamo viđali i to redovno vampire. Milija Šulejić je svojevremeno ljudima ispričao o tim jezivim vremenima i susretu sa vampirom. Da vam pričam, ljudi, šta mi se jednom dogodilo, a znam da mi nećete verovati. Počinjao je Milija redovno, zastane pa popije čašu vode pa zavije cigaretu. Ostali navale, pričaj čoveče, zašto da ti ne verujemo? Kad ognjelom ukreše vatru i zapali cigaru, Milija počne. Bilo je to 26. 7. godine, nećam se tačno. Imao sam njivu u Kudreču, nešto veću od dana oranja. Posna, škrta, znate već kakva je Kudrečka zemlja. Te godine u njivi bio kukuruz. Dođe jesen, treba da se obere. Zapamtio sam da je bila subota početkom oktobra i to uoči mlade nedelje. Pođemo moja Darinka i ja u Kudreč. Oberemo kuruz rano, još ni sunce nije zašlo. Kažem ja Darinki, spremaj se da idemo kući. Ona nešto misli pa kaže, kako bi bilo da posečemo šašu, da ne dolazimo ponovo za to malo posla. I ja pristanem. Povečara smo ono što je ostalo od ručka, doda smo i volovima da jedu, u tom i sunce zađe. Veče lepo, toplo. Iza brega se javi mlad mjesec i počeli smo mi onako da sečemo šašu. Srpovi oštri, stabljike tanke, školjave, ide brzo. Ne znam koje doba bilo kad smo završili, ali noć već dobro odmakla. Upregnemo volove u kola i krenemo. Nebo se okitilo zvezdama, mjesečina vidi se ko u po dana. A volovi idu onako polako, nogu pred nogu. Darinka i ja sedimo na kolima i pričamo onako da nas san ne uvati, da ne zaspimo. Izađemo tako na drum. Kad smo došli eno 200 do 300 metara od Račabare, volovi počeše da šviču, zapinju, da vuku vršalicu. Šta li to možda bude, mislim se. Kola nova podmazana, ni teret nije, Bog zna kakav, oko 500 kila kuruza možda. Tek Darinka poče da me muva u slabine, lak to me sve gura. Šta ti je pitanje, ne znam što to radi, a ona mi šapnu na uvo. Okreni se. Tiho govori nešto, da vidiš nešto. Ja se okretu, kad u našim kolima sedi dete obučeno u belo. Ima ga tako metar, metar i pol, ali debelo ko trupac. Vampir, šapuće Darinka i privija se uz me. Vidim, uplašila se. Ja nisam, bio sam tada mlad, snažan. Džak od 80 kila bacim na rame. Ratuo sam triput, pretruio mnoge muke preko glave. Hvatao sam za bugarski bajonet, a sada se plašim vampiro, mislim, šta da radim. Siđem s kola, zaustavim volove, pipnem ih, a oni znojavi, gola voda iz njih. Da mi upropasti volove suncem u vampirsku, naljutim se i dreknem, ko si ti bre, silazi smo i kola. A vampir čuti, ne mrda. A Darinka me moli, tiho govori, kaže, nemoj, nemoj da ljutiš nečastivog. A mene to nešto još više razljuti, mo što ja ima njega da ljutim, mo koga zvao da se penje u moja kola. Još čupam odjednom stupac iz kola i zamahnem obema rukama koliko me snaga nosi. Mislim, sad ću da ga udarim da ga raspolutim, ali hoćeš? U taj mah mi se ruke ukočiše i ostadoše onako više glave. Neće tamo, neće vamo. Stupac ispade iz ruku, ja pato na zemlju ko pokošen. Darinka vrisnu, dotrča do me, poče da me umiva vodom iz krčaga, poliva me tako, poliva, ja nekako polako dođu svesti. Podiže me, pomože da se popnem u kola. Sad sam onako polomljen ko da sam prošao kroz dreš. Darinka opet kaže, sedi tu, Milija, smiri se, nećeš da se ti biješ nešćastivim. Ima žena pravo, mislim, nije to da kažeš čovjek. A nek su i dvojice i trojice, šta je to onda bilo za mene? Ali ovo neka nečastiva sila, ne znam kako to da objasnim. Đavo, jel duh, sam Bog zna šta je. Darinka uze bič i viknu na volove, te oni kretoše.
Jaki su to bili volovi, poslušni. Nikada me nisu ostavili na putu. Vršna kola kuruza izvuku iz njive, pa neka je blato do kolena. Kad pođo smo rača bar u put, povuđen iz nogu, te volovi lakše povukoše. I dođo smo tako do crkvenog brda. Darinka uze da vodi volove. Skreto smo sa druma i kroz crkvenu šumu zaputi smo se ka Šulejića Mali. Put vodi baš pored crkve. Mislim, ako je nečastivi, sad mora da pobegne od crkve i krsta na njoj. Sedimo tako u kolima, ja i vampir, i gledamo se. Iđa smo pred crku, ja pazim kad će da pobegne. Darinka vodi volove, stalno se okreće i krsti. Prođo smo crku, vampir sedi i dalje. Darinka zakači povodnik za jaram, pa se pope u kola pored mene, pita me šapčući: šta da radimo, Milija? Neće valja da ga odvezemo kući. Nećemo, kažem ja. Kad uđemo u našu malu, zaustavit ćemo kola, sačekat ćemo da prođe gluvo doba. Čim ne iđo smo na prve kuće i zablije Đure Šulejića, ulazi se petao. U taj mah kola se trgoše napred, kao kad na sred brda pukne kočnica. Polovi skoro potrčaše. Kad se ukreto smo, ano čuda, na kolima više nema onog debeloga deteta. Mi odahnu smo. Petli učestaše. Nekad nisam želeo pesmu petlova više nego te noći. Od tog vremena nisam ni zaklo petla, ako mi verujete, ljudi. Brzo stigo smo kući, na kapi stoje moja majka, čudi se, pita: pa gde ste, pobogu, do sad? Već sam pomislio da vam se nešto dogodilo. Nije ništa, sekli smo šašu, put je dalek, znaš gde je kud reč. Kažem ja i muvam Darinku da ćuti, da ne uznemiri majku. Darinka i ja se dogovori smo da nikome ne pričamo šta nas je te noći snašlo. Neće niko verovati, a nismo hteli ni da plašimo majku i decu. Gurnemo kola sa kuruzom pod koš, volove uvedemo u štalu, napravimo gužu od slame, pa trljaj, trljaj, jedva joj suši smo. Položimo im da jedu, a neće ni da okuse, odma polegaše. Kaže majci da i ne poji do svanuća, nek se dobro odmore, Darinka i ja odemo nekako da spavamo. Kad u svanuće grunu majka u našu sobu povika: Milija, Darinka, dište se, crko vo, koji vo, sunce ti, pitam. Skoči smo, pa je onako golišavi u košuljama, trku štalu, kad tamo ima šta da vidimo. Naš dešnjak Cvetko istego se do pola štale, oči iskolačila ko sarme, pipnem ga hladan u kočiju. Počnem da kukam, da se bijem u glavu, kuću sad sinji kukavac. Kako ću bez vola? Darinka plače, briše suze dlanovima, uhvati me za ruku pa me teši: čuti, Milija, dobro je što se sve ovako završilo. Ja sam strepila da se tebi nešto ne dogodi, ali deci ne daj Bože. Nek smo živi i zdravi, kupit ćemo drugog vola. Pomislim, ima žena pravo, oštete nema vajde. Pomiri smo se sa sudbinom i dogovorimo da prodamo njivu u Kudreču. Prodali smo je bud zašto, samo da tamo više ne idemo. Za te pare kupimo drugoga vola. Pre nekoliko godina išao sam nećaki u Šabac na slavu. Na autobuskoj stanici ugledah jednog poznanika. Bio je sa mnom na vojnoj vežbi još davne 1954. godine. I pošto se upita smo onako ljudski za zdravlje, ja ga upita za Anđelka. Nije više među živima, reče mi, pa se zagleda u me. Znam zašto pitaš, dodade. I reću ti da sad retko koja godina prođe, a da nas nevreme i led ne potuku. Nismo imali više vremena za razgovor, jer je njegov autobus polazio. Krenuo je moj autobus, a ja počeo da razmišljam, a i prisjećam se. Te 1954. ja sam bio pozvan na vojnu vežbu u Šabac, a onda su vežbe trajale, bogme, i po 3 mjeseca. Bila polovina jula. Sakupili nas iz raznih mjesta. Iz jednog sela Podnocera bila su njih trojica. Ovaj je moj poznanik Milan, drugi se zvao Dragan, a treći Anđelko. Taj je na prvi pogled delovao odbojno. Nije volao mnogo da priča, samo po potrebi. Ja sam bio neka vrsta kurira, hajde da kažem, donosio poštu, delio vojnicima.
Jednog dana dobije Anđelko neki sudski poziv, ja ga uručim. Na moje pitanje zbog čega ga traži sud, on samo odmahnu glavom. Mene je kopkalo da saznam, pa se obrati Milanu. Ispričat ću ti, reče. Samo te molim da on ne sazna, jer će da se ljuti. Dado tvrdu reč. Pa eto, počeo on. Tužila ga partijska organizacija. Zbog čega? Bio sam radoznao. Pa Anđelko je veliki siromah, selo ga izdržava. A zbog čega? To je druga priča, reče Milan i poče. Njegova kuća je na kraju sela na zapadnoj strani. Rano je ostao bez oca. Nakon očeve smrti dobio je brata kome dadoše ime Tugomir, pošto mu je otac umro pre njegovoga rođenja. Bilo mu je 10 godina, bratu oko 8, kad im se majka udade. Ostadoše sa bakom koja se starala o njima. Imali su nešto svojih ovčica, pokraj njih čuvali tuđe. Kod nas nema nikakve reke, malo ko zna plivati. U polju ima jedna ogromna rupčaga u kojoj se nakupi vode do 3 metra visine. Jednog dana čuvali su ovce u blizini. Brat mu Tugomir stalno se nešto vrzmo oko nje, te se nekako omače i upade. Naglo je potonuo. Anđelko poče da zapomaže, ali nigde nikoga ko zainat nije bilo. I vide brata sklupčanoga na dnu. Uskoči da ga izvuče, iako nije znao da pliva. Meni je kasnije tvrdio da je začuo nekakav glas. Ne trebaš ti nama. Kako se našao na obali, nikada mi nije bilo jasno. Oko njega bila 3 čovjeka kad se osvestio. Naši seljaci koji su pošli da kose livadu, kleli se da njega nisu izvadili iz vode, samo Tugomira, i to čak sat kasnije, pošto su osekli nekako kuku od jedne grane i zakačili njegovo telo. Crkvena pravila ne dozvoljavaju da se utopljenik kopuje, niti se može saraniti u groblju. Eto nam zla po selo, govorili su starci i babe, ne piše se dobro. I stvarno, potuče led sve u korenu. To je Tugomir sa nečastivima naveo oblake na našega sela. Šaputale su babe i krstile se. Anđelko se povukao inače u sebe, tugovo je za bratom. Narednog leta zamolim ja Anđelka da mi pomogne da izvozimo stajsko đubre. I toga jutra bila teška umorina. Kad smo krenuli za trećim kolima iza cera, pomali su se neki teški crni oblaci. Ovaj Anđelko beše nešto uznemiren. Ja ga požurivao da što pre istovarimo, da pobegnemo od nepogode, već se u daljini čula neprestana grmljavina. Ne vodi ih vamo, Tugomire, reče Anđelko, skoči iz kola i potrča u pravcu te nepogode s vilama u rukama. Ja povika da se vrati, nije me on slušao, izgubio se u obližnjoj šumi. Ošinem konje da bi pobjegao od nepogode. U blizini sela stado pogleda u nebu i začudi se. Oblaci se na jednom razdvojiše na 2 dela, kao da ih je neka nevidljiva ruka rascijepila. Odoše levo, desno od našeg atara. Anđelko nije došao kući do samoga sumraka. Ja odem da vidim šta je sa njim. Leži u krevetu savi zubijan, modrice po njemu samo čuti, a baka, krip njegove čak šire, načisto iscepane, priča o sebi u bradu. E, Tugomire, tugo naša, zar podiže ruku na brata? Sutradan doču smo da je susedno selo strašno potukao grad. Bolovo je tada Anđelko 5 dana, i verovao mi ili ne, ima 15 godina kako nas led nije tuko. On je pomagao svakome, nikada taj nije tražio naknadu. Koliko mu ko da, a čim se iza planine pomule oblaci, on trči njima u susret, a posle odboluje nekoliko dana. I reši selo da u jesen prikupi šta može da da, a on nikada nije uzimao više nego koliko da preživi. Dobio on 15 dana zatvora, navodno zbog obmanjivanja ljudi. Trebalo je da osluži posle vojne vežbe. Nekoliko dana posle ovoga našega razgovora stiže glas iz njegovoga sela, vest da je grad uništio sve useve. Nije tamo bilo Anđelka da odagna oblake,
da pripomogne. Jedne zime, čim sam došao iz vojske, obredim pa svake večere u kafanu. Nije tad bilo struja, ka sad, nego čiča Milisav upali po nekoliko fenjera i skačinje i svud izokolo po kafani. To je bio mnogo dobar kafeđija. On i njegova baba voli ljude, a i znali kako da privuku ljude. Kuj popije tri pića, četvrtoga časte oni. Čiča Milisav sam služio goste, iako imao već 70 godina, bio prilično glomazan. I tako mi dopred mrak namirimo stoku, nasečemo drva, poslušamo još ponešto žene, pa posle aj u kafan. Kućeš ti da legneš još za videla noć zimska dugačka. Imali smo jednu lampicu bez stakla, ali ni za nju nismo uvijek imali gas. Žene predu kućinu, el vunu spre mjesečine, el pa odignu jedno kotuče stable na šporetu da se vidi koliko toliko. E zato smo mi muški išli u kafanu, da ne prođe od noći, da se malo razonodimo, a i popričamo se s našim komšijama. Bio to lep život, iako nismo imali struje, radione, nije bilo televizora, ali smo svaki dan bili s našim ljudima i s našom familijom. I tako, te zime, kao što sam ti rekao, zadržavao sam se poprilično noću u kafane, a popijao poprilično. A jednu noć, odmah posle Božića, nekrštene dana, vratio sam se iz kafane. Neću da lažem, i popio sam poprilično to naš, onaj domaći crnjak. To je moje stalno piće bilo. Lepo ja pođem doma koji dosada. Al čim dođo do reke Miljkovače, taman kad ću da prođem Čupriju, nešto mi se učini kada nosim neko breme na grbine. I tako mi se to otobolji natrag i vuče me da izvrnem na tu stranu. Mislio sam se svašta. Biće rekao, neki pošao za mnom pa me zajebava i vuče za kaput. A lož digenek. Pipnem ja rukom pozadi ko vrata, napravam nešto meko i čupavo. Sve mi tad prođe kroz glavu, da li je mečka, da li je jazavac, da li je vampir. Probam da viknem, ali ni da pisnem. Glas mi stao, ono mi se ubatilo rukama ili šapama za vrat i ne pušta me. Poče da se tresem, skačem onda na Čuprije, poče da trči, da se ubijam, ali jok, sve isto. Probam da pođem doma i okrenem na tu stranu, reko, bit će me ostavi kad dođem blizu kuće i kad mi zalaje pas, ali ovo me obrće sve na drugu neku stranu, kada mi uzde turio usta. Idem ja, al sve na drugu stranu. Sreća moja što sneg nije bio veliki, nego tek oprašio pa se išlo lako. I uveče ti meni to čudo na Štrkovac, pa na Zbegovište, pa u gornji kraj sela. I sve po okoline brda nikako da se vrnemo prema centru, sve okolo po neke uvale i urvane. Kad izbimo na Drljino brdo, reko da vidim baš šta je, kakvo je to čudo, a duša mi u nosu sam ostala. Napipujem meko od lako i dugačke ruke s dugačkim noktima. Ruke vidim, jer mi se drži oko guše i vise mu na moje grudi. Dlaka mu crna, a nokti veliki, ali više liče na ljudske nego na pšečke. Prvo sam pomislio da nije neki vampir, a sam čuo da njega ne možda napaš, a ovoga možeš. U početku me bilo prilično strah, ali posle sam se više umorio, pa sam više je bio u nekom bunilu na nekim mukama. Oteža od jednom tala, pa mi se učini kada nosim džak od 60 kila. Obisnulo mi se to čudo, noge mi udaraju niže mojega dupeta sam, koliko ne udaraju do zemlje i ne vuku se. I nema stajanja, nego i opet samo napred i samo preko reke, preko brda. Ja navijam sve bliže kod kuća da sam, a ono obrće sve u polje i u šumu. Ne da mi da uđem u selo, pa Bog, kad bi pred zoru i kad zapopevaše posljednji petlovi, slakša mi od jedan put zgrbine i sjuri se u Mišićevu barugu. Osvrnem se brže da vidim šta je, kako izgleda, kad ono crno, vlasato i mnogo ružno stvorenje, više mi liči na nekog majmuna nego na psa. A noć je još, pa se ne vidi dobro. Sad kad mi se slakša zgrbine, lako pođu doma,
ništa da nije bilo, a priznavam, istreznio sam se načisto odjednom. Upadao u kuću i čim se dovati kreveta, odmah me obuze umor i ja zaspam. Više mrtav nego živ. Niko od moje ukućane zato nije znao, jer svi su spavali kad sam ušao. Kad sam se ja ujutru digao, reši da ispričam mojim ukućanima ono što sam doživeo, a nije se ni moglo skujeta, jer moja žena odmah vidjela kaškave pantalone i mokar kaput. Ispričam ja sve po redu kako sam se bogovski proveo noćas po okoline brda, po reke i virova. Svi se čude i krste sobe ruke, najviše deca vole da ja pričam kako je to sve bilo. Ja ispričam jedan put, oni hoće opet. Samo moj otac nema da se čudi, izgleda da mu sve poznato, kada je noćas bio sa mnom. Zapali lulu, sede bliže pokraj furuna i poče da priča. Tačno je to sve što je Stojko rekao. Nije to ni đavo ni vampir, nego je to Korakandža. Ja sam njih gledao u oči, ko što vas sada gledam. I to koji zna koliko puta. Ta grozođija samo čuti, navodi te u najviši gustiši vodu i nikako neće da se skine s tebe. Nikako, dok ne zapeva peto, jel ne rikne magarac. Korakandža zna za to, pa te za to i tera. Sve oko sela je što dalje od kuće, al pred zuru dođe mi i ona na mojega. Tad zapopevaju svi petlovi u glas, koliko koji ima u selu. Tati se fručne zgrbine pa beži budovati. Korakandža ima crno hrzno dugačke ruke da možda ti se obesi oko vrata, a nokte ti zarije u grudi pa te sam pritiska i bode. Dok se penje na tebe, zadnjim nogama ti izgrebe grbinu i da prostiš tupe. Zato sam najviše mrzeo tu alu. Nima da ti se preneka dete, pa joj ti nosi, nego se pomiče meškolje jednako. Ne može nikako da se ugnjezdi, da se smiri. Vise noge, te nije ti dobro stegla oko guše, te joj ne odgovara kako ti ideš. A kad hoće da te uvrne na njune stranu, samo te stegne za grkljan. El, ti pa jedan noka zabio dušnik. Duša ti se saprije i primiri, pa ti vidiš što ćeš i kako ćeš. Glavu ima mnogo slično čovjeku, samo što je lice rutalo, oči crvene i krupne. Neposlušne ljude i žene jaše samo nekrštene dana. Pijanice najpre pronađe, jer oni ne znaju da se čuvaju kad malo popiju. Ja sam imao u familiji u Šakamenu čovjeka koji se kad umro mnogo vampirio na kraju postao Korakandža. Bio sam ta dete, ali se dobro sjećam tog deda Sime. Bio to neženja čovjek, tvrdica svojeglav, a i koja bi kod takvoga i došla. On ti je sam sebe mrzeo. Dušman baksu za čovjeka. Kad je umro, nikoga nije sačuvao sa svećom, zato se posle povampirio i pudio svakoga po selu. Neki kažu da je još za života postao živi vampirin, a s vremena na vreme Korakandža, i to bezdušna i drventeskasta, joše ti mrcvari dok ti ne istera dušu i nanosi na dupe. Natera te u najdublji vir dok ti ne dođe voda do podgušu. A ti, ako si jak, i ako imaš jako srce i živce, preživjet ćeš, ako ne, onda do mojega. Šta si tražio nevreme, dobo počupri po reke. Kad si puljiv, sedi ko deca i ko žene. Posle sam saznao da ta deda Sima rođe nekrštena dana i da nije bio pobožan čovjek. Zato, kako sam išao u Šarkamen, ja sam za svaki slučaj u džepu imao malko soli, korku leba i nekoliko češnja bijeloga luka. To ti najbolja odbrana od Korakandže. Nameriše onaj beli luk iz daleka, neće da priđe ni blizu. Al kuće se pijan čovjek sjeti da ponese te rabote. Onda zna da je pijan, ne bi šao iz kuće noću nigde. Doživio je to i moj otac da ga Korakandža noću jaše mrcvari, jel se i ono pije u mlade dane. Samo nama ukućenima nije do sad o tome pričao. Ima slučajeva da se Korakandža na nekoga i okomi, pa još zavidla dođe i prenese kostreje. Tu čeka određena čovjeka, jel ženu, pa mu od ozgor skoči za vrat ili na glavu. Zakorljiti šiju na jednu stranu ka piletu, pa posle ajkud koja se stoje na ođe. Ponegde zaredi, pa svako večer tako isto.
Ne smiješ da izađeš ni da pišaš, kamo li negde dalje. Ako te promaši kad si otišao, će te potrebi kad se vrneš sigurno. Koga prvi put jašu kurakanđe, može i da umre od straha, ali kad se navikne, onda mu to pređe u naviku, kao i svaki drugi posao. Svaki bi voleo da to doživi, ali da mu ništa ne fali da se lepo provede. To ti isto i kod onoga što skače s padobranom. Vol da skoči, a straga. Tu u mojem komšilku živjela neka baba Persa. Ona nije kad druge žene poštovala svece, nego radila ženski rad kad ju padne. U nedelju radi da se ubije, a posle u ponedeljnik spava, ni dupe ne zna kud je. Takva ti to žena bandoglava bila, nit se jaše, nit se tera. E, nju opazi kurakanđa pa se zavuče kroz komin, jer napolje nije smela da izlazi. Kad Juva prepne za vrat, ta Persa posle morala da iziđe napolje, ali ova je steže i primorava. Onda je dotera do neke provalije i odatle gurne dol. Ako nije strmo i nema trnji i voda, ona će prođe nekako, ali ako ima, ona ima da se vrne iz ubija na izgrebana, da posle osrama ne izlazi mjesec dana iz kuće. Će da misle ljudi da ju njojnan muž izubio, a uvek bila njojna krivica. Te nekrštene dane volela da radi uvečer ko da ona izdržava ovaj svet. Tad uzme da krpi, da šije, da pere i da iznalazi razna čuda. Posle kriv Đoka kad je ona ujane od ozgor. Čim je kurakanđa vidi da nešto radi oko ženske poslova, promijeni glas i zovne napolje. Žena ka žena više radoznala nego pametna, iziđe napolje da vidi ko je, šta je. Kad ono hoćeš ga, ima šta i da vidiš i da osjetiš. Turiti se na grbinu, pajdu pop Mikinu šumu, jel opštinski gaj. Kud joj se digne, tu te tera, dok te ne dotera kako se njoj nagodi. Jedan put se ove Perse, da joj se osvijeti zbog predenja nekrštene dana, obesila niz dupe, pajdu suvaju najveći gustiš. Tu je izuje da svud po vratu i po snage, pa je posle gurnen iz najveću srminu vir. Sreća njojna, što je tad bila plitka voda i što bila čistina puravine, inače bi tu zaglavila krivak. Tako ti je to vreme bilo. Kuj se čuvao i kuj poštovao svece, on bi prošao dobro, a kuj se pravio svojeglav i tvrdoglav, e taj bi najbo za ceo vek svoj. Zato žene koje se dete rodi nekrštene dana, a ima i takvi slučajevi, ona treba da se što pre prepne na komin i spram onoga otvora kud izlazi dim, da izatka detetu košuljicu. Ta kobajag je da ga malo iškurtka ručno potku i osnovu, el kuće ona istinski da diguje razboj na vrh kuće. Posle to dete kad poraste, nit može da postane kurakanđa, niti da ga jašu. Još nešto, a to je isto mnogo važno. Žena ne smije da zatrudni nekrštene dana, jer će dete sigurno postati kurakanđa. Današnji mladići ne ode mnogo račun o tome, zato se i rađaju svakakva deca, pa posle ceo život ne može da izađu s njima na kraj. Takvi budu pijanice, lopuže, prevaranti, kradljivci, švaleri i slično. Kad bi čovjek znao kud ko je pravljen i kod je ko rođen, on nikad ne bi trebao s takvima da se druži i da započinje neki posao. Mislim na one koji su po nečemu vezani za nekrštene dane. Ne treba, brate, nikakve poslove započinjati od Božića do Krstovdana. Ako je žena u drugome stanju, jer će dete da bude ružno, da liči na kurakanđu, a može da postane kurakanđa u svoje vrijeme. Niko to ne zna tačno kako će da bude, ali je bolje da se slušaju stari ljudi, jer oni su mnogo više doživjeli i pretrpjeli. Nisu tad bili televizori, kompjuteri, druge zanimacije, nego ti je vampir, zmaj, kurakanđa. Jer neka druga ala bila sva razonoda od rođenja do smrti. Na zaradima, na slavama, krštenjima, svadbama, samo se o tem čudovištima pričalo, a svaki znao ponešto. Redko da se u nečiju kuću nije zavukla neka alrauda, pa posle da vidiš grdan belaj, ne možda isteraš kad oš. Posle aj kod vračare, pa razna banja, pa 300 džuke, trebaju da očistiš i otkačiš. Više se čovjek bojao da ga ne zadesi takva nevolja, nek neka boleština. Zato nije nikako čudo što su mnogo više verovali u Boga. Poštovalo se mnogo više ukućani, cijela familija. Živeli ljudi mnogo blizu.
kada su jedna duša. Šta zaboli jednoga, zaboli svakoga. Šta zafali jednom, fali svima. Zato su tad bile mobe, prela, sedeljke, svečarske, slavske posete, razne povorke i obrede. Svaki dan sedi u svoje kuće, zabodi se u televizor, pa misli da mu više ništa ne treba. Nije tako. Ja da vi kažem, kad star čovjek, bez bližnjega svojega i bez ljudi, nema ničega. Čim se završe nekršteni dani, ljudima odmah lahne, nekako se skine neki teret s duše. Zato se na bogojavljenje osveti voda, bogojavljenska vodica i od te osvećene vode treba da okusi, da se poprska svaki član domaćinstva i svako bravče u štale. Tom vodicom se ostrani svaka ala, svaki zli duh, pa i korakanča. Vrne se radost i mir u svaku kuću, pijanicama i nedokresanim ženama ponajviše. Rekovac je malo mesto u središnjoj Srbiji, mesto koje se nalazi na gotovo pola puta između dva velika grada, Kragujevca i Kruševca. A susreti s nečastivim silama u ovome delu nešto su što se veoma često dešavalo u ranijim vremenima. Neki tvrde da je slično i dan danas. Jedan oronuli starac iz Velike Kruševice, koga u selu svi znaju kao deda Antu, vrlo je upečatljivo opisao svoje susrete sa vetinjama i nečastim silama koje su mnogi videli u raznim izdanjima, baš u ovome kraju. Kad sam bio mladić, išao sam na zanat u Rekovac. Volio sam posle završena rada kod gazde da se malo zabavim. Znaš kako, ja mlad, voleo sam malo u kafanu s društvom i tako to. Ostao sam neki put do kasno, ali me nikad nije bilo strah. Koliko sam se puta vraćao u gluvo doba, pa ništa. Jedan red beše već dockan, reči da krenem kući. No me mrzalo da idem okolo drumom, nego ja odlučim da idem preko Drenjaka, pored Kruševačkog groblja. Idem tako sam po mrklome mraku, jedva vidim putić. Izađu na brdo pa ispod groblja krenem dole ka selu. Već sam prošao groblje i kad stigoh blizu reke, odjedan red začujem kuknjavu. Zastanem, poslušam, Boga mi neko kuka nasav glas, al nekako to radi jezivo strada tuvati. Ko to može sada kuka u nedoba, pitam se ja. I to idem iz reku od ozgu od planine. Rešim da vidim ko je, pa požurim dole ka reci, sakrijem se iza brzine. E, tad mi nije bilo više svejedno. Gluvo doba, nigde ništa živo ne mrda, samo taj što se dere. Ja napregnem oči i zagledam se u onaj mrak. I vidim čovjeka, na ramenu mu motika. Prođe blizu mene kukajući i ode dole niz potok. Da li je bio čovjek ili nije, ja to ne znam, ali znam da niko pametan ne bi u gluvo doba išao iz planine, derujući se, kukajući ka nezdrav. Drugi put omrknem ja opet u Rekovcu, pa krenem u selo. Ovaj put idem drumom. Kad sam već došao u selo, skrenem onda kod mosta, pa u šljivare udarim putićem da prestignem kući. A pada neka sitna prolećna kišica, a se ipak od mjesečine dobro vidi. Zamislio sam se nešto kad odjednom iz one visoke trave samo se nešto skrpeta na putići pored mene. A nešto veliko, crno, nekakva gomila. Ja se uplašim pa stadu. Gledam, ma što ovo možda bude? Bi mi krivo što nisam puno onaj moj pištolj. Ali ovo samo leži ne mrda, kao da je baš mene čekalo. Nisam mrdo ni ja, ali kad mi posle nekog vremena dosadi da stojim, rešim da prođem pored ovog čuda pa kud puklo. Zagazim u rosnu travu pa okolo polako, a sve gledam ono crnu gomilu, izađem gore na putić pa pravo kući. I dan danas ne znam što je to bilo.